teškom je fazom. Znaš što se još napravio? Ima jedan problem, to sam posjetio, nisam ne znam. Sustav ide ispod zemlje i tako kad okopaju ovih sportova, onda oštiti. A jedan put mi je neko zatvorio neke ventile. A to se treba potruditi za to. Aj, dobro, treba izbaciti, što je pravilo? Evo live, jel, grad. Nije. Treba izbaciti. Poštovanje vam, Vice, drago mi, ja ne znam, smo se upoznali. Mi smo se upoznali. Dobro, Vice, ništa, ajde, držimo ovu kampanju, pa idemo dalje. Jako, držim. Zove rada. Vidim, ajde, sretno.